11 godina provedenih u Americi me naučilo mnogo čemu, a ponajviše tome da verujem da je sve moguće. Da nisam imala to iskustvo, sigurna sam da bih odustala prvih 100 puta kada moje ideje nisu uspele da se sprovedu u Srbiji, ali s obzirom da jesam živela tamo toliko dugo i da istinski verujem da svi mi možemo da uradimo nešto oko sebe od ideje na kojoj radim već skoro 5 godina, Centar za mame, nisam odustala niti planiram da odustanem. Od 2012. godine kada sam govorila na TEDx Novom Sadu, puno toga se desilo u Centru za mame. Mi smo sada jedna velika, nacionalno prepoznata organizacija za prava mama. Prepoznati smo širom cijele Srbije, imali smo kampanje koje su se borile za neke sjajne stvari, ali kada me pitate da li smo ispunili sve svoje planove koje smo imali, odgovor je apsolutno ne. Naši planovi neće biti ispunjeni do trenutka kada ni jedna žena, ne samo u Srbiji, nego na celom svetu, nije diskriminisana zato što je mama, tako da smo postavili pred sobom velike ciljeve i vredno radimo na tome da ih ispunimo. TEDx konferenciju treba posetiti zato što ćete čuti neverovatne priče, upoznati neverovatne ljude i dobiti energiju i inspiraciju za narednih makar godinu dana.